Pa ćeš vidjeti moj Đoko, zato se utronio Dobrosavlje. Moj Đoko. Moj. Šta? Moj. Molim? Šta sam ja moj? Šta moj? Šta? Šta sam ja? Moj Đoko. Šta sam ja tebi? Moj Đoko. Šta sam ja za tebe? Neki tvoji prijatelji, bavnik, šta smo mi jako dobri, šta? Moj Đoko. Pa tako se kaže kod nas u kraju. Ali se kod nas ne kaže. Ali se kod nas ne kaže. Carica. Ca. Opet ca. Cakana. Cakana. Šta cakana? Svetlana Ražnatović Cakana, pevačica Božja. Dobro. Pa da ne bilo orla velikog, surog, pa ja ne bi školu završio, čovječe. Pa ja sam imao 30 km do škole uzbrdo, ovakve uzbrdice. Pa zar nije bilo 10 nizbrdo? I ja sam ti onda lijepo, šta ću? 1986. godine nisam ni radio u ovom preduzeću. Tako da... Al ti je opravdanje, nisi radio. Al ti je opravdanje, usraću se. Šta ti, dečko, radiš? U ovome ste sami, vi ste zasre... Da, inače smo s tobom. Da, inače si ti sa nama. fulu. Marš, čekalo je bezobrazna srate bilo. Masne ruke, žuljevce od rješavanja predmeta. Pa da je 100 eura, to se može pozajmiti. Dragane. Ali ovo je preko 100 Gledaj eura, vam. čovječe. Dragane, slušaj me, šta ti kaže? Šta? Jel ti nas ovde godinama da kažeš? Šta? Jel ti nas mažeš ovde? Šta? Ma ne može, majke mile moje, zašto bi te mazao? Vidi, Lave. Nemo da me lažeš. U oči me gledaj. Vidim da me lažeš. Ma čovječe, dragi, jel treba, šta sad treba da radim? Slušajte ovako. Ovo mi brat rekao da ne govorim nikom, aj ne smijem ni da kažem, ali ajde svojstvo. Direktor Dobrosavljevi, dan pre ovog smanjenja što je došlo na snagu, digo svim šefovima sektora toliko platu da je ovih 10% taman, znači oni su, razumete, na istom. Baš svim šefovima Svim sektora. šefovima sektora. Kao je to isečak, Đoko. Nema ti većeg sisavca na svijetu od plavog kita. To Ti to meni govoriš, jesi ti to meni rekao, šta? Ja kad ulazim ti to meni govoriš, šta? Govorim To psuješ? plavog kita, brate mili. Pa govorim koji je najveći sisavac na svijetu, njemu govorim. Zatvori vrata za sobom kad ulaziš. I ti si sad, odmah se ljutiš, ja sa Boškićem pričam. Treba. Ja to inače ne radim nikad. Otići ću lično kod Dobrosavljeva. Dobro. Ako treba. Dobro, Đoko, izvoli. Izvoli. Govno jedno, bezobrazno. Vidiš kako grešiš? Zato što kod nas je peskovito Nemojte više. tlo i čim dođe do one srži, onog njenog nektara, Da. prodre sve do korena. I kod nas kada voće otpada, ono, Dragane, padne odmah ispod drveta. Zato se kaže, iver ne pada daleko od klade. I smola kada se cedi, direktno na rad voće. Kod vas kada otpadne voćka, skotrlja se s one glavice, moraš ići po 300 metara. Smoljenja nema ono. Smoljenje njeno daje samu slast. Mi ne stavljamo šećera uopšte. Možda ako stavimo 200-300 kila da jedan kazanak ako stavimo. Šta je to? Ma znam, ali to je kad... To vam je peta rakija, Čika Đorđe. To vam je peta rakija što lepo govori, vi ste alkoholičar. Ko je alkoholičar? Pa vi... Koliko? Ja alkoholičar? 5 rakija. Kako ćeš ti to meni da ujutru. kažeš? Uvijek mi kažeš. Šta je da živan? Šta je živan? Pa je mogu da si alkohol kako hoće. Ja, Mogu, da. ja Jel može? neću. Položio sam, idemo lepo sad da se provedemo, da ručamo, vodimo se Bravo. u suši bar, da vidite kako je to. Jel možeš Bobana i Dekija da kažeš njima sutra? Šta ti je suši? A meni je neprijatno da im pričam o mom Šta ti je životu. taj suši bar? A to je japanska klopa, to je ovako sitno sve i to je mali pirinač, a unutra je sirova riba, sjajna stvar. A nema janje, nema nekim čudom janje tamo da prave. Sad kucaj, drago moj. Moj, Šta? moj. Šta moj? Šta sam ja tvoj, drago moj? Šta su mi neki ljubavnici? U zatvoru, Milošte. da kažem, u Zenci Milošte. ste našli, u zatvoru pa nismo mogli pa pripomažu jedan drugom. Jesmo mi to... Milošte se tako Ajde, dosta više, moj! Dobre. Prvo da viduvamo pogoni. Šta? Pogoni. Hoće da vidi kokošinjac svoj. Znaš, mislim, jebeš ga, di baš sad kokošinjac da mi gleda, nisam bio toliko spreman, mislim, sredio se, ali nije to dobro, sad. šta A nije nemojte? nešto reprezentativno da kažem. Kako nije? Pa kako nije kad se hvalite stalno da je najlepši u Vojvodini najbolji? Zavisi iz kog ugla gledaš, pošto Kako? je moje, meni je najbolji, ali realno baš i nije. Ima njih dosta još po kutijama. Čega? Pilića i struja nije baš izolovana. Te sijalice, znaš, mislim, sijaju one štedljive, ali pilići dođu pa gledaju, znaš, njima samo neke toplo, ali ako pipnu kljunom. Tap. Nema više opa. Razumete?
Marš, izađi napolje. Čekaj da vam objasnim. Izađi napolje! Ajde, šta vam je samo... Suspendovan si. Nemoj sa mnom da rasve. Suspendovan si. Šta sam? Kažem ti suspendovan si. Službeno. Si suspendovan. Izađi napolje. Službeno da kažem, Ostavi mašinicu za selotep i bušeč papira. Ostavi na stolu i izađi napolje. Suspendovan si. čuješ šta ti šef govori? Vi stvarno to mislim. Čuješ šta ti šef govori? Buntovnik. On je buntovnik. Stani, Boškić. I malu heftalicu. Ja samo kao kroz maglu ređaju mi se slike, kao da se sjećam, mi smo se vratili i onda smo tebe vozili neke afričke cverglane kod babe na Pejićeve salaše jer si ti kao da ih zametneš. A toga se sjećaš, jel? Toga se sjećaš. A ne sjećaš se da si sa Smiljkom, jer mi Đoka, mi ja smo imali medeni mjesec, išao na medeni mjesec u Čad o državnom trošku, pa si tamo išao u lov na sabljarke na brodu sa 5 crnaca, pa si se smeo kako su se podnapili od đeđurine rakije, pa su popadali, pa si ih trokrekom udicom vraćao nazad na brod. To se ne sjećaš, jel? Ja mislim, Dragane, da si ti ono za cverglanke sanjao. Sanjao sam. Sanjao sam, ako si ti sanjao za crnce i šljivovicu iz sabljarke. Jesam, sanjao sam. Bila je to najgora noćna mora u mom životu. Bosanac u Africi. Ajde. Možeš, Dragane, da dobiješ slobodne dane, ako obećaš i pismeno potvrdiš da ćeš mi Pilad besplatno voziti u Bugarsku. Ne moramo se rukovati. Verujem ti na reč. Čovjek se za reč veže, a voz za Znači, robu. dogovorili smo se. I nikoga vi ne biste više zapošljavali, to je to zatvoreno, zatarabljeno, ko je unutra, je li tako? Možda vrlo malo, samo da kažem najbliže sa Miloša mog, da kažem sina i Milana, jer oni rade za četvorcu, ja njih znam, ja njih Joju. dobro. A Joja jadnik, čoveče dragi na Hiltiju cijeli život, pa dobit će retroaktivnu vibracijnu bolest, šta ćemo sa Dane. njim? Pa Dane, čovječe, pa zamisli da si ti cijeli život radiš posao jednog montera što se penje na bandere, a nemaš nogu zato, on ima 54, nema penjalica za njega, cipele, moraju mu lijepiti onim izolir trakom. Mane. A Mane, šta će on, jadnik lugar, da prebilo mu obe noge? Dobro. Znači da ovako rezimiramo. Samo bi se promenili Dobrosavljevi rođaci, bi otišli i došli bi vaši rođaci. To je vaš plan. Eno, u Hrvatskoj donose, kaže, propise, Evropa ih tjera jer su, da kažem, ušli u Evropu. 50 litara rakije, pa da kažem, čovjeku se može ispići. A preko toga će sve oporezivati debelo. Debelo! A to i nas čeka gdje idemo. To i nas čeka. I sve nešto u glavi, imam ja tu jednu, da kažem, branjinu. Litra mi ostala, možda i nije puna litra, pa da popijemo po jednu, a? Stari, Što jesu kažu? dali u Evropsku uniju, jesu se busali? Evo sad izvolite, 50 litara kažeš. A? Ne više od 50 Čekajte, vi hoćete da kažete da vama 50 litara rakije Ajde, godišnje nije dovoljno. Aj, nemojte lupetati, to je što? Pa šta? Slušaj ovog. Pa šta? Slušaj ovog. Slušaj sode, čovječe, dragi. Sao će se ode? Pa dok si rekao britva, Pa znate koliko je 50 litara? pa znaš ti koliko alkoholičar jedan u sebe unese? Znaš li ti uopšte šta je komšija alkoholičar? Kao što je moj jedan. Neću da ga imenujem. Nek kažemo da se zove Ivan. I još ima jedno slovo ispred. On kad dođe, dok ne vidi dno, ne izlazi. A težak alkoholičar. Kažu mi doktori što su ga gelo mazali pa sa onim gledali na onom televizoru. Rupu na jetri u volku ima. Ne znam se uopšte kome će kuću da prepiše. Nije to ni bitno. I šta sad? Po tebi Jel me čuješ? on treba da prestane da Ej, pije. baba, kaži mi, koliko mi imamo potomaka onih afričkih cverglanki što sam donio iz Čada? Toliko? O, ja. Zovi Žiku, nekih sve kolje i nekih tura u zamrzivač. Samo ne kolje i nekih tura u zamrzivač. Ali u kadi, da slučajno ne bi ostali tragovi. Perje također da se sakupi i uništi. DNK, tragovi, sve mora nestati. Jesi čula? Šta? Što? Pa jesmo mi gledali sinoć Sisaj jučer na televiziji, a baba, jesmo gledali Sisaj? I? Šta si ti zaključila? Kako su ufatili ubicu? DNK, bravo. Stidna dlaka, tako je.
Mene neće uhvatiti baba, da ti kažem. Mene neće uhvatiti.